mislim. U, koji flik! Oh my god, inhuman reactions from the suspect. I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Ja se nadam da ste svi dobrodošli u Jurnjavu na čitere. Danas ćemo pronaći par čitera na Overwatchu da ih banujemo, ja se nadam. Jer iskreno, nisam to radio odavno i mislim da bi trebalo da pobanujem ljude koji upropaštavaju matchmaking game-ove i meni kao i vama. Ja se iskreno nadam da ćemo ih se rešiti što je pre moguće i da će biti poprilično brzo, samo da ne dobijemo nekog koji se vrti u mestu i radi. Razumete? Razumete na šta mislim? Nego barem da razmišljamo malo da li je u stvari cheater ili nije i na kraju otkrijemo da u stvari jeste, banujemo to đubre za CSGO-a i nastavimo dalje. Prosto i jednostavno. Vi ukoliko ste novi, nemojte da zaboravite da bacite taj subscribe i like obavezno na ovaj klip. I ukoliko vam nije frka, zapratite me na Instagramu remadonjacrta.st jer tamo jurim 10.000 pratilaca kako bi mogao da imam swipe up. Tako da ispoštujte brata i zapratite me tamo. Ja neću mnogo više ni da dužim, znate već kako ide, idemo direktno u game da vidimo koliko ćemo cheatera danas da pronađemo. Epa, braćo moja, da vidimo na kakvi ćemo sve budale naleteti danas i nadam se da neće biti samo spin boteri jer bih volio da nađem još neke cheatere osim njih. Ali, da krenemo mi odmah sa prvim, da ne dužimo mnogo, da vidimo da li je ovaj prvi koga gledamo cheater ili ne. Epa, evo nas na početku, ništa, gledamo ovaj warm up, za sada ništa sumnjivo, nema skinova, ovo veliki AFK pa ne možemo ni previše da vidimo. Do duše, ne želi da koristi uopšte pušku, možda ima neki aim lock tu i tamo, ali vidit ćemo, vidit ćemo za sada. Naravno, ne možemo da kažemo ništa. Nije očekivao da ga Violet puca, ali Violet ovde nije imao ruke. Tako da, ovde... Okej. Već mi je malo čudno, ali da pustimo. O, da. Ovaj lik ima i tekako aim. Nije ni čudo što je klao brata na početku. Da, da, ovaj lik je očigledan cheater. E, okej, super. Svaki čas, brate moj. Svaki čas prešao si igricu. Predobar si, predobar si, predobar. Ovde mu već verovatno pišu cheater u glupi. Ajde, izađi, nemoj da troluješ. Ali njega naravno ne zanima. Da vidimo, The Suspect je kupio dva pištolja i nade. O, jedino mogu da vidim CT strana Inferna pištoljka. Ali da vidimo kako igra brat. Opa, malo ima problema ovde aim. Ali pada Vortex, pada Violet. Da vidimo, nastavit će dalje. Uf, teo je ovde da snapuje, ovde se vidi i VH i aim. I lagano nalazi Salmona, pada riba. I ostaje još jedan brat, kako ga prati kroz zid i... Naravno, ovaj lik nema ruke bez ovog čita, to svi znamo. Ali, šta je tu? Eto, pokušao je da skoči na mesto gde ne možete skoči. Ali čisto brat da proba, možda mu čiti to dozvoljava, tipa da... Ode na kraj mape. Naravno, sad će da se pravi kada nema ništa, baca neke fleševe. Ni on ne zna šta taj flash radi, ali evo ga i dalje dva pištolja, gleda u nebo, na desni klik, opa, kako si lepo raširio, ma neverovatne glave, jao, kako bih te šamarao, pam, pa ovako druga, pam, pa tu, džubre jedno malo, bezobrazno, svi cheateri su govna, braćo, svi cheateri su govna, ovo je neverovatno, prosto neverovatno, kad vidim šta se sve ovde dešava, ali dobro. Za sada mi izgleda kao da ćemo ovog banovati, naravno, mislim, ne izgleda, nego ga definitivno banujemo. Ali da pogledamo još neku rundu da vidimo šta će da uradi, brate, ovde Salmon nije imao šanse. Predobar je The Suspect, jedino, taj crosshair placement je na mnogo većem nivou nego što ja i vi razumete. Mislim, koji flik! Oh my god, inhuman reactions from The Suspect! Inhuman reactions. Prosto si otac ove igre. Mene je čudo iskreno da je bio simple
broj 1 na HLTV-u, trebali su da stave ovog brata, jer ovaj brat očigledno mnogo bolji od Simpla. Mnogo bolji igrač. Ja ovo što sam gledao, evo ovih koliko par minuta, ja sam naučio previše. Ja sam previše naučio ovom igraču. Gledajte kako, gledajte ovu kretnju. On tačno zna gde da buši, brate. I ovdje nema, ovaj kit ništa nije mogao, brate. I Violet, šta će da radi? Ovi flikovi na glavu su nevjerovatni. Ovaj mora da igra aimbot tipa po 7 sati dnevno. Igra deathmatch, razbije se od deathmatcha. Razbije se od deathmatcha. Tako da neću previše da dužim, ovaj lik je debilčina, tako da ćemo ga rešiti od. E pa ovako, da vidimo. Overwatch resolution, aim assistance, evident. Vision, evident. External, mislim da nismo vidjeli da bunny hopuje niti da zna šta radi, tako da tu ćemo insufficient evidence i griefing insufficient i onda idemo submit i nadamo se da smo ga banovali instant, da su čekali samo na nas ako bi pogledali ovo da možemo da ga banujemo, jer brat očigledno je predobar za ovu igricu. Ja ne znam šta da vam kažem, ja kad bi bio dobar kao on, pa te bi mi bio kraj, braću. Igrao bi sam u ekipi. Koji Simple, koji Niko. Brate, Rema 1vs5. 1vs5. Okej, idemo na drugog brata da vidimo šta će on da kaže. Ja se barem nadam da ovaj neće biti toliko očigledan, da malo razmišljamo barem. Jer ono malo pre je bilo haos, brate. Svako ko čituje, treba da ide da se... Epa, da krenemo. Da vidimo review evidence. Koja je mapa u pitanju? Dust 2. Na Dust dvojici uvek ima najviše cheatera, to me i ne čudi uopšte da je ta mapa. Ali da vidimo da li je i ovaj bio cheater. E pa da vidimo, braću, The Suspect. Nisam vidio koliko ima pragova. 917, ok. 917 The Suspect. Ali ima autosniper. I kad ima autosniper i drži nož ovako u pitu, poprilično sam siguran da cheater. Prilično sam siguran da čituje. Woodpecker nalazi prvi frag, a The Suspect se krije. Traži, da vidi šta će da se desi. On zna da mu ovde prilazi. Opa, opa, eto ga, pa, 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 pa. Normalno, čim igra autosnajperom, krenuo je da gubi, krenuli su da ga jašu, što mi je poprilično drago. I onda kao, čekaj malo da upalim cheat, pošto očigledno bez cheata nemam ruke. Bukvalno, ne znam, nogama da igram igrao bi bolje od ovog lika. Bukvalno nogama da igram igrao bi bolje od ovog lika. Gledajte ga. Gledajte vi ovu strahotu. Ovo je strahota, ljudi moji. Znači, baš me zanima, 8-2 je krenuo da kolje svoje. Krenuo je da kolje svoje, naravno ne mogu da ga kikuju jer verovatno igra sa nekim pre-made. Ali... ne može ni da pušuje, jer možda neko od protivnika čituje. Uuu, koji flik. Gledao je dole, ali... ovaj demo je, ljudi, u 32 tika. Na 128 tika ovo je, u stvari, flik. Tako je, bre, pucajte ga. Čitersko govno, ne treba uopšte da igra. Tako je, oslabite ga na 16 HP, sad samo da ga pljunu, da ga ubiju. Op, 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 bez zooma, brate moj, ma šta će mu zoom za autosnajper? On to koristi kao M4-ku. Tako je, ubijajte ga, tako je, 9-2. Puni čitera, puni! Puni čitera! Prelepo. Prelepo. Muy bien, muy bien. Ali da vidimo, Woodpecker opet tamo nalazi fragu, opa! Ma nema na Utilus ovde šanse. Nema na Utilus ovdje šanse. Neće on u crouch pick protiv The Suspecta. O, uzeo AWP, ali razmislio, AWP mogu promašiti metak, to je to. To je to. Lako autosnajperom mogu da sednem na levi klik i samo da pucam. Pu, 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 pu. Opa, da vidimo. Dobio je flash. Dobit će i nade. Opa, opa, kakvi flikovi. Čak i ovo ja i ne mogu da vidim, a imam X-ray. Da vidimo šta će da uradi dalje. Ma, prelepo, prelepo, ace, ovo je najjače ace koji sam vidio u životu, brate, najjače ace koji sam vidio u životu, verujte mi, gledam kantar od odavno,
odavno gledam Counter, ali ovo je Ace, mislim da ću zapamtiti do kraja života. Ako može neko da iscima Valve, napišite im ovaj mail, za ovo treba da se uradi neki grafi tamo u tunelu. Jer četiri glave kroz smoke, u retake-u, mnogo je teško. I to sa autosnajperom u retake-u. Prosto nevjerovatno. Prosto nevjerovatno. Opa! Gde će Woodpecker ka sajtu, tamo ga čeka The Suspect. Rattle uspeva nađe frag. Puffin. Puffin je dobar lik izgleda. Puffin neće da igra dokle god igra ovaj cheater. Bravo Puffine, bravo. Jedan aplauz braćo za Puffina. Jedan aplauz u komentaru za Puffina. Ako gledate i dalje, nevjerovatno šta je uradio Puffin. Community treba da ohrabruje ovakvog lika koji puca cheatere. Svaka čast, svaka čast, svaka čast. Ali svakako ovde ne znam da li pomaže mnogo. Opet 10-3 je, tako da je sve moguće. 10-3 je. Možda su dobili na kraju, možda i neko iz terora upali cheat. Nikad se ne zna. Ali je stvarno haos šta sve viđamo, braću. Stvarno je haos šta sve viđamo. Očekivao sam mnogo bolje od ovog Overwatcha. Do duše, barem nisu spin boteri. Malo da radi vuuu, ali ovo je i više nego loše. Barem play tu u test spawnu, mislim barem blame lik našao 4 fraga na početku, normalno će da blame. Evo mana ti ne može da uradi ništa čovjek, gledajte ga, Volku je tamo na minimapi, ide ka dužem, op, sad ga je spazio. I Juri još jedan ace, da li će dobiti još jedan ace? Violet je pokušao flick, ali The Suspect ima mnogo bolji flick od Violeta, mnogo bolji. Džubre malo, džubre bolesno malo, prosto neverovatno. Neverovatno, znači nerviram se. Kaos, tako da neću više ni da gledam, banujem ovog, neću više ni da gledam, banujem ovog lika, završio. Pa da vidimo, aim assistance, evident beyond a reasonable doubt, vision, evident, naravno, external, video sam ga da bani hopuje, tako da ovo je radio po mapi, ovako, hop, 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 tako da i tu dobija to. Za griffing, griffing nismo vidjeli, tako da submit. I nadamo se da smo banovali još jednog lika i da su čekali na naš vote da presudi u ovom banu koji će da dobije ovaj majmun. I to bi bilo to, braćo, šta da vam kažem, iskreno nema ovde šta mnogo da se priča, jer ono, dva ozbiljna čitara koje smo banovali, ne moramo ni da komentarišemo previše, nadamo se da se neće vratiti i da neće igrati ovo više ikad. Ako hoće da pređe na neku malo lošiju igricu, nek igraju Valorant, pa nek čituju tamo. Barem nisu spin boteri, kao što sam rekao, očekivao sam i spin botere, tako da ovako je super, iskreno, ovako je super. Barem, eto, imali smo malo ovako zanimacije, sprdali smo se na njihov račun, pa se nadam da ćemo se sprdati još par puta kada budemo radili Overwatch. Ali za sada je prošlo poprilično dobro, rekao bih. Očekivano nekako naravno da imamo neke cheatere, retko, baš retko da se desi da neki lik nema cheat i da ovo stvari bude na Overwatchu. Ja bih iskreno nekad voleo da vidim sebe na Overwatchu. Budem u fazonu, wow, ljudi su me reportovali zato što sam bio predobar ovaj game. Ali to je verovatno da se neće desiti jer ja ponekad nemam ruke, tako da znate već kako ide. To bi bilo to, braćo moja. Hvala vam puno što ste gledali, ja se nadam da ste uživali u ovom klipu. Nemojte da zaboravite, molim vas da me zapratite na Trovu jer tamo stalno streamujem i možete da gledate ozbiljan kanter, a ne ovakav čiterski kanter. Bukvalno svaki dan streamujem i imate kontenta koliko hoćete. Tamo se sprdamo, lupamo gluposti, stalno pričamo, imamo late night talk i tako to kad nemamo neki game. Tako da nemojte da zaboravite to, puno bi mi značilo. I naravno, kao što znate, nastavite da gledate demoje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.